Ja sam Stefan, a moja generacija odrasla je u školskom dvorištu. Pikali smo fudbal, basket, odbojku, bez obzira na to ko je koliko bio talentovan. U toj priči važan je bio i rukomet. Poletna igra koja trpi mušku i žestoku akciju. Da, rukomet je moje današnje akcijenje. Nalazim se s Ognjenom Kajganićem, bivšim rukometašem bogate inostrane karijere, sadašnjim sportskim direktorom rukometnog kluba Crvena zvezda. Kajgana je cool tip, gradska faca, pa hajde da otkrijemo čari rukometa. Ode si, Jogi, to je taj šerecki, jel? Kako si to, pitam svakog? Odlično. I odgovoram svakom. Drago mi je. E, rekao sam u najavi se dotako toga kako rukomet ono bio sport. Mladosti naše generacije, ali ono negde i u rekreativnom smislu, ne samo u profesionalnom, svi smo ga igrali, kao ovi golovi na terenu u školi su rukomet. Rukomet, tako. Da. Nisu fudbalski. kakva je situacija danas? Pa, danas nije baš tako. Da. Danas kad bi otišli, pitam u klince u osnovnoj školi da se bavio rukometom, oni bi mi pitali šta je to? A, dobro, ne mogu da ti verujem, ali jedan od razloga zašto nam je ovo tema danas je baš taj, ajde, pogurat ćemo malo. Ti si sad sportski direktor, jel? Jes. Šta to znači, šta radiš? radiš sve. Šta god treba, šta god ne treba, sve radiš. Pomažeš igračima na sve moguće načine, činiš da klub bude bolji, na svaki mogući, bukvalno, način, svakom danu, tako da od toga da se trudiš oko opreme, oko zdravlja igrača, oko toga da li su srećni, zadovoljni, tako da bukvalno je sve. Nije lako, ali to je nešto što volim i volim da budem u sportu, posebno u rukometu, tako da mi prija. Ajde, reci mi kako je to kad je čovek ceo život u nekoj priči, u ovom slučaju rukomet. Znači. Pa meni je bilo predivno, zato što sam se bavio nečim što volim, u čemu uživam i uživao sam do posljednjih dana dok sam igrao taj sport, tako da kad god nešto voliš što radiš, u stvari ne radiš nego uživaš u tome. Ja sam imao tu čast, još živao sam u inostranstvu, svuda sam, svašta sam i video i doživeo, razne jezike, kulture, sjajne ljude, tako da proširio vidike, tako da sam izuzetno srećan i zadovoljan s tim što sam se bavio. Da, dobro, ti si onoliko snažna životna energija, tako da verujem da si ti koristio sve te gradove maksimalno. Pa, znaš šta, birao sam da ne živim u selima u Nemačkoj, nego recimo u nekoj Atini ili u Lisabonu, ili u Madridu, ili u Dubaju, tako da imao sam svoje načine da uživam, a i da radim svoj posao. Dobro, ajmo mi polako u akciju. Ajde, pa da vidim. Da ti pokažem gde se nalazimo mi. Ajde. Ogi, važi li uvek ona priča da, ajde, vaterpolisti, ali i rukometaši, jaki momci? Vaterpolisti. Ajde da si rekao ragvisti. Sa njima se, ja mislim, isto radio. Da. Ragvisti, to su momčine isto. Koliko su bili, koliko su napadni treninzi? Znam da drugari koji su trenirali kad su išli na te kampove, to je brda iz klekova. Jeste, mnogo rada. Mislim, u svakom sportu, koji god da je sport, mora mnogo da se odvoji vremena, mnogo truda, mnogo rada, tako da... Ja ću kažem za svoj sport, da naravno da je najteži, najjači. Da, jasno. Ali ako hoćeš da se baviš profesionalno, onda moraš da zaboraviš kao tinejdžer i na previše izlazaka i na letovanja, zimovanja. To su pripreme, to je ozbiljan rad. Na mene su jednom, recimo, došli neki drugari vaterpolisti na utakmicu da gledaju i posle utakmice su bili oni kao, jo, vi niste normalni. Znači, da, kažem, vaterpoliste koji to kažu, onda... Kaj prema da je golman, najluđa priča, onda budeš golman u rukometu, šta to treba se desiti, bombarduje. Znači, mi na njih nikad ne gledamo kao rukometaši, oni su golmani, mi smo rukometaši, to nema, to su sve različite stvari. Znači, bukvalno, oni su svoj svet, mi smo naš svet, ali bez njih apsolutno ne možemo da funkcionišemo. Da, došao sam po svoju porciju rukometa, nešto naučim. Ti si bio levi bek, to je onaj batica koji je šuter, koji su u suštini zaleće i najviše golova
Da, ajde, ja ću prvo nešto naučim danas za tu poziciju. Pokušat ćemo te naučimo, ali prvo došao ću u naš hram, ovde mi treniramo, ovde mi radimo. Da, prvo mora da gledaš si mi. Ovde pravimo mlade igrače isto. Ovde moram ti izvučiti jednu majčicu da ti dam. Da, možda mi pređe znanje. Da, polako, ali znaš, kada imaš isto kao ja majicu, nemaš isto znanje, ali nadamo se da ćeš naučiti makar pola toga. Hvala. Tako da se obučiš lepo i da se treniš za trening. Ajde, idemo. Ajde. Dobro, koja je priča sa tim rukometnim lepkom? Pa priča je da je bez ovog lepka ne bi moglo da se funkcioniše, makar svi mi rukometaši. Dobro. Tako da ovo je zlato, rukometno zlato. Tako da ja te molim da možeš malo da odmeš ovo zlato. A ona fora s patikama, kao što imaš vidim i tu, na TV. Staviš flaster ovde i onda uzmeš to kod te utakmice, uzimaju lepak da ne bi moralo da ide do klupe. Tako da... A pogotovo one, što se kaže, pa, levo krila i vidiš pilotmeni. Ga kako bleje i stalno se ono, a? Stalno stavljaju još malo lepka. Imaš igrače koji koriste lepak nenormalno, a imaš igrače poput mene koji skoro ošte nisam koristio. Jer ima na lopti lepka. Tako da, zavati što se kaže. Ne, malo. Recimo, gledaj, jako sivonja. Ovako, nema kod sivonja, nema, umeš ovako, evo, s ovako. To je dovoljno. Malo uzmeš. Tako. Vratimo lepo do i odmrzamo loptu. I stavimo ovako na loptu. A, kao tačkice tera. Jeste, evo sad ti stavi to što si uzao i razmažeš po svuda da ima ravnomerno po nacima navoda, jel te, svuda na lopti. Kao da smo na nekom kuvanju, a ne rukometu. Stavite malo vanilu. Prošti ljade. Imaš šut odavde. A mora da uhvatiš. Mora da uhvati. Da, moja greška, ja sam... Nisi mi rekao. U pravu si. Ja sam pustio. Ajme dalje. Evo. Znači, dodavanje odavde i šut odavde. Pa ponovo! Evo, moram priznam ajde. Da ga malo zezam. Ajde. Ovo je malo gas, ajde. E, dobro, bolje. Ajmo sad, imaš onda šut. Ajmo dalje. Odavde. Tako. Znači, nagneš telo. Tako. Stvari, ja treba ponovim. Ajde, prvo one da ponovim. Ajde, ponovi prvo ovaj. Tako, bravo. Bravo. Lepo. Ajmo dalje. Imaš šuste suprotne noge. Dobro. Znači odavde, ovako, tako. Znači ovako. Tako je. I produžiš sledećem nogom ponovo. Znači ideš ovako i... Tako je. Bravo. Ajme dalje. Stefane, tebi ide to kao da si trenirao. Bravo. Ajme i dalje. I onda možemo napravimo dodavanje. Znači ti se zagreš malo ruku, to je dodavanje, ideš unapred, unazad. E, jel ovako ili... Tako. Eto, to ti je osnova za zagrevanje. Imaš i ovaj čuveni ovako. E, taj mi je omiljeni. Aj, op. Opa. E, može. Tu si negdje. Možda ga i nađe. Naučit ćemo. Ajde, spominjao sam i taj ritam skok, pratim te da vidim šta je. Ka golu, ajde. Ja verujem u tebe, nije komplikovano. Ajde. Znači, naskočiš, u desno, u napred, ide skok. Naskočiš, u desno, napred, to je to. A dobro, šta me zezaš, nije ovo nuklearna fizika. Pa uči, pa jedino nije. Jedino ako me braniš. Ne. Neću učim da me braniš. Učim te. A šta je najvažnije? Šta je najvažnije za tog šutera levo beka? Najvažnije da ti go. E dobro, probat ćemo sad ovu upotrebnu vrednost tog šuta. Ritam koraka. Ja vas pratim pa vidjet ćemo da li mogu da iskopiram. Ja verujem u tebe, Stefane. Ajde. Vidimo da ćemo zeznamo golmana. 1, 2, 3. Dobro. Paci. Ajmo, brže malo, jest, akcijanje, pravi. Ajde. 1, 2, 3. E, sada da vidimo ovog momka. Da li nešto naučio? Ajde, još jednom mi daj loptu. Bravo. Nešto kao da me puštaš, znači mora ti da se ozbiljiš da bi ja bio ozbiljan.
Bio je ajmo sigurno. Opet, ajde sledeći krug, ajde još jedan krug. Up! Bravo! Dobro, lepo je u napadu, ali ajde. Ali bez odbrane ne može ništa. Dobro. Ne može dođeš do napada. Ljudi se uglavnom kreću po liniji. Ovaj pre je bilo baš onako striktno, bočno, ali sad se to više kreće ovako, pa se ide po liniji ovako. Dobro, znači ja ako jednog sam bio levi bek u napadu, ja sam u odbrani gde, ovde negde. Generalno levi bek igra sredinu. Aha, od čuva pivota. Treba bude malo veći, jači, krupniji. Sad će dođe Mirko da nam ovde pokaže ovako. Ajde, Mire. Ivan je ovde i recimo ja kad dodam loptu njemu, on izađe na njega. Dobro. Ti mora spustiš tu. Tu pokrivaš leđa. Onda on ka meni doda loptu, on ide na tvoje mesto tu iza, a ti izlaziš na mene. Dobro. I ti izlaziš na mene. Dobro. Praviš faul, tako, tako. I to je faul. I ja te ovako prođem i onda dam tamo loptu i tako je to bude. I vraćamo se. Šta ja tebi radim? Ajde ja da budem ti. Daj, daj, daj. Ajde. Znači, bap. Ja sam ovde. Bape, sad jako bežim vamo, šta ti radiš? Ja tebi dođem ovde. Ja tebi čuvam. Dobro. Dobro. Aj, provajmo nešto. Aj, pokušaj. Ti ideš, ti ideš, ti ideš! Ajde, ajde, ajde! Idemo! A, niste očekivali se. Nisam se nadao, ovo već da doš. Mislim da si sebičan, ali nisi sebičan. Gde je sebičan? Ispostavilo se da je Mita ovaj šampion ovog dana, nikako god da mu damo, mora pređemo na 7 metara. Ovaj, prati vas kako izuzite sedmerce, pa ću da vidim nešto da pokupim. Možda se malo zadihao, rekli smo da malo se smirimo ovaj, da dođeš do daha. Neka akcijanje, ajde. Dobro, akcijanje, znači gospodin koji je inače master u šutiranju penala, da šutne neki penal. Ne, ograničio te, pa šta, kao ovaj mu daje šipu, ne može, šta si mislio sada, ajde. Ograničio te. Ide, Mirko. Znači, nema parketa. Imaš 3 sekunde od trenutka kada se da znak. Imaš mogućnost da šutneš odmah, da cimneš. Je li može? Ajde, ajde, gledam. A, za kameru. Da, to je za tebe. E! Pošteno, vratio si golmanu, to je veoma korektno i fair play, da znaš. Opa, ej, dodao si. Sad je gospodin Stefan došao da akcije po našem golu. Da vidimo, da li će da je... Ajde, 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 ajde! Opa! Ogi, isprobali smo malo taj skok šut, neke cake, umeđu vremenu ovde su prvotimci. A, došla je prva ekipa da nam malo pokaže kako se to zaista radi. Znači, dobro, kako ti i ja. Ja svako pitam kakav sam bio, ajde da kažem. Iznenadio si sve. Pozitivno. Pozitivno iznenadio sve, majke mi. Naš rukomet je specifičan sport. On ne može, njega ne vidiš da se trenira ili igra na terenima van samog rukometa. Da. Znači, rekreativno nigde ne vidiš, tako da za nekog koja apsolutno se nije bavio, nije igrao, nije trenirao, bio si odličan. Da, dve slike i krstenica, fazom da ne. Odmah, krećemo sutra. Si malo samo mlađi. Samo si malo mlađi, vrvo glite. A koliko prilike imaju godina ovi momci?
Ovi momci imaju od 17 do 20 godina. Imamo znači, jednu igrač koji je stariji, koji je preko 30, svi ostali su manje više 17 do 20 godina. I ja mislim da smo imamo najmlađi prvi tim u Superligi. Ja uvek dam neki zaključak. Jedan od zaključaka sad je da Ogi lik koji voli da se igra, onako baš voli igru, ne trpi poraz, tako da ono, nije hteo da mi da da prođem. Ne, pa kako te, ne možeš, mislim, možeš ako uspeš. Sljedeći put možda. Dobro, ljudino, hvala ti. Uvek. Mi se vidimo u sledećem akcijenju. Ćao.